A nisam imao namere da stanem s druge strane kamere. Ali eto, šta je. Ali je bilo zaista fascinantno. Tako osmehu se ne odbija. A i lepa je i ona. Sofija. Sve bi dao da sam vetar zbog ove kose, umbus uragana u nebes. Okreni se k meni, draga. A? Okreni se. Okreni se, bači mi osmeh jedan. Priđi krumenci. A meni mnogo znači. To lutko. Bači jedan osmeh. Bači ga tako lutko. Šta te košta? A lepa je. I jeste li sestra ili rođake bližnji? Da, sestra od tetke. A? Od tetke. Pa vidi se taj pigmentirani nevoz. Ali kakav vatromet vidi iz njenih oči, mladost koju niko nije spio u krov. Kao divlja tigrica. Eto, a ja sa najjačom hoću da se borim, to mi je njih ličnost. Jer kaže, umri slavno kad rijeti mora. A zbog te dame vredelo i živeti umre. Majko mila, ko bi to rekao posle 20 godina, a vidi ja ta glas, negdje sam čipovao, ta melodični, divni glas. Druge govore, tenori, bas, taj visoki muški glas, a neke kao da škripe stara vrata, neke kao da krekeću usule žabe. Ali taj melodični glas je se osjećao. Čiji? Ja sam od početka sumnjao da to nije ona, dama iz mojih snova. Koje su, pola grada je bilo uzadnje, a ja najviše. Je se sećaš da je terasa pucala? Da, sećam Pa se. su nas pola odagonili da ne bi došlo do loma one konstrukcije. Sećam se, da. A čuvena Ivana Olujić, joj, kakva ljepota. I nije si mogla panuti u zaborav. Eto. A vidi kakav glas ima. Pa nema ne stradi ja. Nema bolje. Kako je naočare lepo stoje. Bože se pozna. Ajde, nešto za kraj. Sve zbog svoga divnog struka, mene uvek fata muka. Pa se divnu struku vija kao prutom kad se bije zmija. Super. Baš je nebojno. Nema ljepi od Vojvođana. Nema. Oni se